to the sea. Maybe I never see. For I will fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me. For I've loved and I have died. Čekaj, prvo meri na koje, ko ima više mesa na sebi. To si ti, ja sam nekako masa. Pa ideš sa te strane, idi malo sada. Ne mogu, brate, ti si mu bliž. Znaš, neka, neka, samo ti. A, vidi, ove mi je fotke. Ajde, idemo od gore, ćemo imamo bolji pogled, kad može. Opa! Au! Kolike stepence.
lijepoj staroj planini. Poskok ima i ovaj pored, gle. Okej. Okay. A gledao, idi, gdje da spavam gore? Što je spavamo gore? Ima da trčim sutra. Ajde, izvolite. Ekspedicija, tri čuki i tri kladenca. Nemamo ni tri čuki. Ovdje idemo. Tu. Nije ovo toliko teško na prvih 2 metra. E, avantura može da počne. Za nama je Džone koji je ispred nas. I ispred Džoneta je Neca koja je predvodnik ove grupe. Nismo ni počeli, a već kukamo. Smo blizu kraja. Ne znam šta je to. Neka životinja. A, mić. Idemo gore, a? Tri čuki, iza tri. Cijeli moj grebeno, tamo iza mi da se spustimo. Ne znamo da ćemo gore ili dole, ili će da sečemo skroz gore. Osvojit ćeš front, brate, sa takvom patikom, a idi. Šta? Krpimo mu gumu, probušila mu se. To je dodatni sat vremena. Ajde. Brate, idiuh. Žice, kanapi, noževi. Pali nam samo međut. Jebote, medu. Dobre, ovako nije duša. Bila ni nova. Idi! Pa idi. Avanturu možemo da nastavimo, pa kupi prnje pa da letimo ovamo gore. Drino, jebem ti. Hoće, bit će lako. Thank you.
treba se probiti i ovako narednih koliko? Kilometar, najverovatnije. Oooo, tvoja lepota gori. Oooo, sada probijaj se. Op, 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 opet si se napio. Ja. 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 Šta radiš tam? Šta radiš tam? Pao si? Ja ne znam, taj čovjek što je trekovao ovu rutu, da li je bio pijan ili je bio totalno lud za nekom žešćom avanturom, pa je kosio ovdje, ovdje. Tenkom ne možeš proći, a kamo li pešak? A gdje je onaj moj vodič što se razbio? Ovdje negdje je poleteo. Čekaj ti bre malo, ne znamo kud si išao. Ne znaš ni ti. Neko uzvišenje, da prepnu da vidimo kakav je pogled i da vidimo da će stanje šatiš. Jel moramo na uzvišenje ili može nešto da se prijebe? Ti si već prepnu. Zajebaj. Pa otvore se. Kako si? Pauza bez lada. Šta ja teglim se? Ko je tebe platio? Da stignemo do auta. Da. Prva klopo, Johnny, ja? Prva klopo. Au! Evo napokon neka cesta! Avioni! Kuka ne plače, ne vrišti, gura. Usput mu se pokidali gaće. Ma gaće mi se pokidali čim sam izašao iz džipa, bre. Hehe, samo sam čuo krc, jao. Uočili smo presto gdje možemo da se raspakujemo, da odmorimo. Neca je već locirao kućicu. Sad samo da nađemo dobro mjesto za šatore, nešto ravno i to bi bilo to. Šta kaže? Našli smo bolju lokaciju. I imamo i astal. Još samo muziku prase. Koji ti? No kritično tu svi, a ovdje mi je ostalo ovo za noći. Ajmo da večeramo po drugi put. I toliko isto imamo u onom džaku, to je to. Ja imam tu dva zajedno. Što mi, ovo mi još i dao, pazi. Znači evo ovo mi, ovo ću noćas da pijem. Jao, da mi je ušla cela u šator. Meni je muva. Cela. Pazio te pojede. 14 stepeni. A, sad već? Da. Idemo da spijemo, pa ko preživi pričat će, ima miđeda. Dobro jutro, ekipo! Opa! Što je ladno, baš je lepo. Johnny? Aha, živ si. Znaš te, liči. Koja me poplava izbacila. Imaš da se nešto izjaviš. Treba biti pametan u ovakvim situacijama. Treba znati šta poneti, a šta ostaviti. Jer sav taj teret je na tvojim leđima. A treba da se tarabana. Najteže mi je bilo kad smo došli, a puta nigde nema, a tri livade nigde lad. Srećom idemo samo uzbrdo. Samo uzbrdo? A gde mi je brat Neca? Neca, jesi našo medžeda tamo? Da, da. A on je sad s druge strane. Idemo. Gospodinu treba dati orden planinara.
Kako ne, gle, medvedi mi pojeli, bok te mazu. I nogu su mu krenuli. I nogu su mu odvali. A sreće, uspio sam da mu pobegnem. To je mašina. Ja ne mogu više. Ej, ranac je lakši, mani ga, ekstra. Ma gde je lakši, ramena me kidaju. Šuni. Mali indusko. Češ da se presvučeš? Šta? Da će se presvučeš? Ove su cijeli. A tamo si imao peškir za krpu. U bate, pa ovo su ganc nove. Ne? Ganc nove, brate. Ovo je moj broj. Jeste, a? Ovo, gledaj, taman. Opa. Avanturi nikad kraja. Opet smo naišli na neki ovaj put. Put. Trek. Koji simulira taj put, jel? Nešto se sve prespaja, ide nakrs, cik cak. Pa sam ujedno rekao i Jonetu da se bolje skotrlja nego da pešačim. Opa. Op. Šta mi je ovo trebalo? Ovo. Malo sam popio. Evo ga, znak za, da, Dojkinci i Ponor je gore, Dojkinci su dole. Uf. Greška! Da. Ima staza. Op, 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 ko se to meni napio, ne zove! Treba nam neco izvidnica. Kažem ti, pustiš dron i vidiš put. Bolje 15 minuta gubljenje tako nego da se izgine.